dragi moji, dobrodošli u moju kuhinju. Ja sam Sandra i za vas ću spremati lepa, zanimljiva i raznovrsna jela. Kao današnji pomoćnik je Sonja Kocić sa mnom. Ćao, Sonja. Ćao, hvala ti što si me pozvala. Dobrodošla i ja jedva čekam da ti ja nešto zajedno pripremimo. Uvek. Ti si odličan pomoćnik, to sam već isprobala. Uvek sam ti na raspolaganju. Uvek, odlično. Danas ću vam pokazati kako da pripremite pileću šnicl sa pršutom, pa ću malo to spavati u kačkavalju, da tako kažem, jednu lepu vitaminsku salatu. Šta kažeš na kombinaciji meso salata, ali to onako dobro zvuči. To je najbolje. I uvek poručujem hleb. Ti ćeš pripremati vitaminsku salatu. Pogledaj, ja ovdje imam svašta, imam malo šargarepice, imam malo šerije, paprika, rukolica, spanać, pa sve to možemo da izmiksujemo, ali se sve slažeš? Sve najbolje, da. E, ja ću tebi dati ovako jednu činicu, jednu veliku činicu, a ti budi maštovita, pa nam pripremi nešto onako zanimljivo. Da vidimo šta će ona da nam pripremi, ali ja ne sumnjam da će to biti loše, a ja ću je na kraju začiniti, jel se dogovore? Može, može. E, malo rukolice, malo svega. Za to vrijeme mi pripremamo meso, potrebno nam je piletina, pileći file, može? E, ovako. Uzimamo pileći file. Pileći file je sam po sebi suv. Zato ćemo staviti malo njegoške pršutice, daćemo slanoću, na kraju kačkavalj koji će ga onako razmekšati. I sve smo dobili. Ja ću pripremiti meso. Uzet ćemo pileće meso i secite na manje, veće šniclice, zavisno kakav vam je pileći file, možete koristiti i batak, šta imate. I onda ćemo pristupiti njihovom malo začinjavanju. Od začina koristite začin za piletinu ako imate, ako nemate, samo svoj biber, ništa više. I stavit ćemo pršuticu preko da da slanoću. Stavili smo začine na našu piletinu, baš kako naša gošća voli, i stavit ćemo jedan komad pršute. Tanko iskrajte pršutu, koristite njegošku, možete goveđu, ali je meni nekako najlepša njegoška. I onako je zalepite, pritisnite ruku, možete da uzmete čekić, čak malo da izlupkate, ali nema potrebe da ne biste osušili piletinu, lepo je rukom pritisnite. Prvo ćemo peći tu stranu, pa onda drugu koja nema pršutu. Pečemo prvo stranu sa pršutom. Znači, bitno je da nam se ona malo zalepi za meso. Malo sam smanjila vatru, nemojte na najjačoj temperaturi. Pileće meso je jako brzo gotovo. Njemu je potrebno 3 do 4 minuta da bude divno. Naša piletina super napreduje. Već je gotovo. Kako ti ovo čini? Ovo je nekako 10 minuta. Ovo mi još najbolje što je dok se tamo spremiš za posao ili nešto, ti si već spremio ručak. I to pravi ručak. Jedan zdrav obrok. Treba da začinimo našu salatu. Koristit ćemo maslinovo ulje, malo limuna, ćepa, balzamika, soli i nema potrebe ništa više da koristim. Vidite kako se pršuta sjedinila s piletinom. Nigde ne pada. Zato smo prvo zapekli pršutu, pa smo onda okrenuli s druge strane. Ona je lepa. Vidiš kako je dobila lepu boju. Pa ne znam što da ti kažem. Ovdje kod mene u kuhinji je sve ukusno. Sve. Sad ćemo ti staviti tu. Magične ruke ima stvar. Magične, zlatne. Možeš da staviš malo soli. Samo okreneš i sad pridrži i okreni. To je to. Stavit ćemo ti malo ačeto balzamika sirćeta. Se slažeš? Možeš. Malo masne. Meni ima malo šećera u sebi, pa mi onda i ne stavljam puno soli. Da, nećemo staviti. Jer on mu da neku aromu. Malo maslinovog ulja. Ali imaš tu negdje limun? Evo ga. E, daj nam limun. Možemo malo kačkavalja da stavimo od ozgo? Sve stavljamo. Danas kršimo sva pravila. Danas kršimo sva pravila. Samo ovog puta. Kačkavalj na listiće, kada je jelo pri kraju, samo položite na vaše meso. Ono će onako baš da padne kako treba. Meso je gotovo, salata je gotova, kačkavalj se opustio, šta ćete lepše? 10 minuta, pogledajte ovako kako se razloči, to je to što smo želeli da dobijemo. Oga. Da vidim. Hoćeš ti da serviraš svoju salatu, ja ću ovako meso s jedne strane, ti salatu s druge. Ako treba neka dekoracija, i ti ja smo zajedno uspeli u ovome. Pilenih i ne treba puno, svega 5 minuta je sasvim dovoljno.
i ovako slobodno stavi skroz salatu. Pogledajte kačkavalj kako se otopio. I vitaminska salata. Jao. Najzdravije. Ja mislim da smo prevazišli sami sebe u ovom jelu. A šta ti misliš? Ja mislim da od tebe nema greške. Ovo je dobitna kombinacija. Ništa ti ne zagori, ništa ti ne... Ništa. Ali zato što je sve nekako čisti, površine su čiste, rasklinjajte za sobom. Koristite malo sudova, ne treba vam puno sudova. Vidiš kako ti lepo ide to serviranje? Slobodno serviraj onako, da kažemo, u gomilama tu zelenu salatu. Dobili smo boju, ovaj rupičas, kačkavalj. Sve je baš lepo. A i ti si mi bila super pomoćnik, super si mi to iseckala. Trudim se, pratim te, ja te samo pratim. Pratiš me? Da. Jao! Ovo je jedan savršen ručak, gotov za 10 minuta. Ako ste nas pažljivo pratili, nema uopšte puno pripreme. Ja mislim da je to to. To je to. Ja mislim da je ovo odlično. Može još malo čerija tu. Može još malo čerija. Da zašareni. I ništa mu više ne treba. I to je to, ništa. Ali tako? Hoćemo da odložimo naše sudove. Može. I da probamo ti ja ovo jelo. Ajmo. Ovako. To je to. Ali ti se dopada? Sjajno. I sad ćemo da ručkamo. Hoćemo. Dragi moji, ukoliko vam se dopalo ono što smo pripremali, videli ste da nije komplikovano, jako je brzo. Pripremite i vi nekom, iznenadite ga i uživajte u ovom lepom danu. Budite mi zdravi, veseli, nasmejani i prijatno. Hvala.